Šta pink? Pink. Pazi, snimamo te. Da. I'm pink. Snimamo te. Pink. Mamo, kreni se, brzo. I am pink. Stefane, gledaj vamo. Čuješ li mene? Dingor glavu. Kariću, dobar dan. Dobar dan. Stefane. I slučiš ako nećeš. Dobar dan. Reci dobar dan. Dobar dan. Šta nećeš kada ćeš? Šta neću? Dobar dan. Joj, mafija, dobar dan. Jesi ti mafioza? Neću. I kaki si prljav. Ode na kući, Stefan. Ne da slušaš. Dobar dan. Reci, dobar dan. Dede, ja si prno se pa. Škripiš? Dobar dan. Ej, Stefan, zeban si. Stefane. Ej. Baš te je briga. Ja šta radi, ček, Bože. Stefane, ja šta radi, ček, Bože. Radi, Bože. Šta radiš ti tu? Da reci dobar dan. Reci dobar dan. Nemoj bav gleda. Ništa ne da pričaš u gaš. I'm pink. Šta pink? Gdje ti je pink? Joj, pink. Pink. Pink? Dobre. Pink. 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 Bio. Šta je bio? Pink. Ne, da pričaš, ja ću gasto. Gotovo. Ćao. Gotovo, Stefane. Mamo, okreni se vam. Ej.